Fang, kratka lopta ovoga puta. I sada možda prilika za kontru Partizana. Kalulu je krenuo napred, Hwang je tu. Intervencija Hwanga i sada će on dobiti žuti karton. Žuti karton dobija Zvezdin Korejac, futboleri Partizana traže karton druge boje. Vidjet ćemo veoma brzo ovu situaciju. Znašao se ovde Kalulu, sklonio loptu. Bio je tu Mijailović. Ali Kalulu ima otvoren put ka golu crveno-belih. Odmah pokazuje Hwang da to nije prekršaj za crveni. Vidjet ćemo kakva će reakcija biti iz VAR sobe.